žene od ljubavi bola, koju bole od ljubavi bola, neka doje svom doktoru Lola. Lola liči danu i noći, ne zna niko kad će koja doći. Kada dobi moju terapiju, odmah mora ići u kiriju. Ide kući kao bela vila, kada dobi golubova krila. Terapiju čijem dobivala, odmah se bolje osjećala. Gocu Lola, ako za treba doći, ja ću dođi u pola noći. Dođi draga, kad ćeš doba, moja ti otvorena soba. Ja dežurni dan i noći, ne zna niko kad će koja doći. Terapija, imam diki štice koje leče snače i curice. U Čikagi 7 godin bio, za doktora tamo sam učio. Mnoge lisak ženski izlečio. A to prvo roj pala pa, mislim to lako izumi, da. Eto vidite. Pa sigurno da to nije lako izumi. To je, treba s tim delati. Ki? A da, treba pomerimo da. Pa treba, sigurno treba. To obični ljudi ne moraju napraviti. To prirodno moraš bi zato napraviti. Sela mala na točkovo obisila noge, ja ne moram. Sela mala na točkovo obisila noge, dole noge vise kao roše, među nogu voda kašlje. Voda šiška noge pere, sada suje noge bele.
jer momci cure vole kada vide noge gole, a kad digne siki gore još je bolje momci vole, a kad digne nogu liju pa pokaže milostivu, milostiva lepo piška, juška ima dobro u miška, vider miška kako šiška, vider dare kako piška, zara miška zapišala pa se malo nasmijala, Miško veli puno hvala, milostiva moja mala. Dara piška, Miško se smije, treba vas to raditi prije. Ona piša, ovdje ide širo, dojde Mile, znači piše širom. Će njemu sada mirisati, pa će uvijek u njega piškati. Dobri ste, svaka čast. Svaka vam čast. Eto, za koliko? 83? 83 godine. Evo, neka naši vide u Kanadi. Šta vidiš ti? Dobro je. Hvala lipo. Samo ovako čića, nije da Mariji. Mani slučajno, Kumila, meni slučajno, za vaše godine nema takvih. Ma to nema cijela lika. Pravo sam veli jedan u liki, da to ne bi dva takova kao liki naš. Pa sigurno. Pa sigurno. A još divani, njemački, ruski, česki, jebem, ni to lako. Pa sigurno, sigurno. Italijanski bi se stavio. Nego. Dobro. Kume, hvala puno.